Tokom pauze za reklame, u emisiji gledanje snimaka, nastavio se sukob Marije Kulić i Dragane Mitrović. Marija je nazvala Draganu folirantom, kada se pričalo o njenom odnosu sa Mišelom Gvozdenovićem, a vrlo brzo je eskalirao sukob u prostoriji za pušenje. Ne volim ta posla i folirante, govorila je Marija. Vaša ćerka se je u vašem krevetu ispod vaše slike, pa trudna pa se čistila, govorila je Dragana. A ti ćeš da pričaš čistila se, a ti si se čistila, uzvratila je Kulićeva. Ja sam se porodila i izgubila svoje dete, sram vas bilo, govorila je Dragana u suzama.